Za mnoge je to bila nemoguća misija, ali je Fudbalski savez Srbije bio uporan sa jasnim stavom i željom i na kraju je uspeo. Pretposlednjeg dana oktobra na zvaničnom sajtu naše organizacije objavljena je informacija koja je obradovala Fudbalsku Srbiju. U poslednje dve kvalifikacione utakmice za svetsko prvenstvo našu A reprezentaciju vodit će Veljko Paunović. Selektor koji je pre tačno 10 godina Srbiji podario titulu svetskog prvaka na Novom Zelandu sada je ponovo tu, da verom, radom i energijom probudi ono najbolje u srpskom fudbalu. Dve utakmice, dve prilike, ali i mnogo više od toga. Vreme je da pokažemo zajedništvo, ponos i borbu do poslednjeg minuta. Sa Veljkom Paunovićem u Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije razgovaramo o predstojećim izazovima, ali i o veri koja nikada ne prestaje. Selektore, dobrodošli nazad u svoju kuću. Hvala, zadovoljstvo mi da budem ponovo nazad. Kako se osjećate ovdje? Koliko dugo niste bili u Sportskom centru? Pa sigurno od kraja 2015. godine, dakle skoro 10 godina. Osjećam se prijatno kao i tada, osjećam se lepo, puno novih memorija mi se javlja i sećanja. Eto tako, malo sam uzbuđen s jedne strane, a s druge strane isto mi je drago da vidim puno ljudi koji sam i tada, sa kojima sam radio i sarađivao, da su i dalje u Savezu i da mogu da imam priliku ponovo da budem u ovakvoj misiji zajedno sa njima i na zadatku. Dolazite na klupu reprezentacije u veoma delikatnom trenutku, kada šanse za odlazak na svetsko prvenstvo postoje, ali dosta toga zavisi od rezultata drugih utakmica. Koliko je vama lično bilo važno što ste ovim potezom pokazali da patriotizam ima prednost u odnosu na sve druge izazove u karijeri? Pa mislim da prilika ne bira moment, ne bira situaciju, ali svakako da se ukazala u momentu kada je i reprezentacija imala upražnjeno mesto na poziciji selektora i ja sam isto tako izašao iz jednog projekta u tom trenutku i bila su otvorena mogućnost. Pritom, mislim da smo svi bili u momentu da nije bilo ni puno vremena, tako da je odluka morala brzo da se i donese, a pogotovo kada se, kao što sam rekao, prilika ukazala i da su uklopile situacije. Jednostavno mislim da je moja dužnost bila i jeste da odgovorim na ovaj poziv što brže moguće i da u najboljem mogućem roku da se pojavim ovdje, da budem na raspolaganju reprezentacije. Izazov, obaveza ili emotivna dužnost? Kako ste lično shvatili poziv Fudbalskog saveza Srbije? Sve to. Mislim da je jako... Kod mene uvijek postoji jedna privrženost prema reprezentaciji. Od malena igrao sam i fudbal, bio reprezentativac i nisam ostvario kao igrač svoj san da igram onoliko utakmica koliko bih voleo. Tako da je to i gorelo uvijek u meni kao selektor i kao trener. I iz tog razloga i dan danas se tako osjećam. I prevashodno ovi momci što su na slici iza nas su prvi razlog zato što je ovo možda i posljednja prilika da se ponovo nađemo na zajedničkom zadatku i jednoj teškoj misiji kao što smo i tada pre 10 godina uradili. Iz tog razloga mislim da nisam smeo da propustim ovu priliku. Znam da je u očima javnosti svih ovo težak zadatak i jeste sigurno, ali znajući da postoje jedna grupa momaka koji znaju kako da pobede i kako da plovimo zajednički kroz teške vode, mislim da je to za mene jedna velika sigurnost da bilo kako bilo, da ćemo napraviti opet jedno zajedništvo i sve što je potrebno za uspeh, pa idemo svim srcem. Poznati ste po tome da volite, da verujete u tim, da verujete u nemoguće misije. Kako to poverenje i tu energiju prenosite na igrače? Polazim od sebe. Mislim da autentičnost i vera, prevashodno u ono što radimo, vera u međusobnim odnosima svakodnevnim koje ćemo imati na intenzivnom, ali kratkom nivou. Mislim da je to jedna potrebna stvar. Kažem, kada verujete u nešto, nema potrebe ništa više da se trudite, da pokazujete, niti da izmišljate reči i motivaciju. To je jedno stanje sigurnosti, jedno stanje samopouzdanja koje se širi na sve strane.
Pomenuli ste momke sa fotografije, kada se okrenete ovako iza i pogledate tu sliku sa Novog Zelanda, da li i dalje proradi neka specijalna emocija i šta od tog iskustva sa Novog Zelanda možete sada da prenesete u seniorski tim? Ne znam, u nekom periodu uvek se vraćam na video i na svoje početke, da kažem, kao trener i uvek sam imao živu tu sliku da ćemo jednog dana ponovo zajedno sarađivati i iz tog razloga nisam nikad zaboravio ni momke, ni odakle dolazim. I napravio sam jedan klip posle svetskog prvenstva gde sam spojio dosta situacija, naš put, da kažemo, do svetskog trofeja, šampioni sveta. Taj klip sam se uvek podsjećao odakle dolazim i na sve situacije kroz koje smo prošli. Tako da sada kada dođemo ovde i živim opet ponovo ovaj moment, za mene je stvarno uzbuđujuće i uvek se rado sećam. Zanima me kako su momci recimo sa Novog Zelanda sada reagovali kada su vas čuli preko telefona i vaš poziv u reprezentaciju. Pa, mogu sam da osetim zaista uzbuđenje, ushićenje, pozitivan odgovor. Žao mi je s jedne strane što je bilo puno povređenih igrača koji nisu mogli ne da se odazovu pozivu, nego nisu u stanju jednostavno fizičkom i koji neće, a bitni su jako za ovu grupu i naravno bitni su i u samoj koncepciji reprezentacije što se tiče tehničke i taktičke, ali tako i ljudske. Međutim, to su okolnosti za sada koje će se, verujem, popraviti za dalje okupljanja. I reakcija je bila izvanredna. Zaista ponosim se da mogu da kažem da sve ove godine smo održavali kontakt i da su momci nekad se javljali da su imali problema, nekad da jedni druge čestitamo za uspehe, a nekad i u povredama smo jedni druge bodrili i zvali i davali podršku koja je neophodna i održavali smo naš odnos, održavali smo i vrednosti koje smo imali tada. Čuo sam od Bate Mirkovića kada je na posljednjem okupljanju vodio da su momci sjajni, da su veliki profesionalci, da međusobno se poštuju, da su odgovorni, da imaju entuzijazam i dalje i da dalje veruju. Znači sve ono o čemu smo pričali kada smo mi zajednički radili. Drago mi je, ja se sjećam kada sam se opraštao njih kao selektor posle svetskog prvenstva, sjećam se da sam im rekao da šta god da se desi u njihovim karijerama, da bi voleo da održe te vrednosti, da imaju na umu i da se vode prema njima. I kada sam to čuo od Bate Mirkovića, da on koji ih je vodio, koji je bio uz njih i osjetio to, za mene je bilo zaista jedan jako važan podatak, a između ostalog je za mene bila velika čast i ponosan sam na njih sve, zaista. Prvi rival je Engleska, posle toga Letonija u Leskovcu. Dve potpuno različite utakmice, ali obe podjednako bitne. Kako pristupate pripremi ta dva meča? Mislim da je prva utakmica uvek najvažnija i fokusirani smo maksimalno na Englesku. Ekipa koja, kao što svi znamo, već su u nekoj drugoj dimenziji što se tiče njihove perspektive i plasmana svetsko prvenstvo gdje su u našoj grupi dominirali, gdje su pokazali na svakom meču i na svakom terenu i u gostima i kod kuće da su dominantna reprezentacija, nisu primili ni jedan gol, postigli puno golova, tako da znamo da imamo jedan teško protivnika, ali isto tako znamo da u fudbalu 11 na 11 i na kraju krajeva ko ima veće srce i ko je bolje pripremljen i koji veruje do kraja, verujem isto tako da su to faktori koji mogu da se okrenu na našu stranu. Ako budemo uradili, a hoćemo sigurno sve uraditi da se... Na prvom mjestu želim da budemo hrabri, da želim da budemo pametni i organizovani i da verujem. To su, da kažem, ključne stvari za bilo kakvu utakmicu, ma kakav bio protivnik ispred nas. Jedan drugi Paunović je bio u našoj reprezentaciji kada je poslednji put ostvarena pobjeda protiv reprezentacije Engleske. Da li je tata preneo nešto od utisaka sa te utakmice? Jeste i naravno i predsjednik Džajić je igrao tu utakmicu, postigao gol. Sećam se tih momenata sa te utakmice gledajući kasnije, a naravno iz priče moga oca. To je bio veliki dan za naš fudbal, za tadašnju zemlju, Jugoslaviju, koji naravno i svi i dan danas taj podvig osjećamo kao svoj jer je i jeste bio. A sa druge strane,
Isto tako, to nas se uvelo i u ono finale, da kažemo, što smo tada izgubili, ali u fudbalu nikad nije kasno. Fudbal daje nove šanse, revanš, ali treba doći do njega. Tako da, korak po korak, a tada su pogotovo pokazali da je i tada moguće bilo jednu veliku Englesku koja mislim da je bila svetski šampion prethodno. Tako da, velika sila, još jednom fudbalska velika imena, igrači fenomenalni, ali eto, pobedili smo ih tada. Mislim da je, bez obzira što je veliki protivnik, mi treba da verujemo u našu veličinu, da postanemo prvo vredni i dostojni da možemo da pobedimo velikog protivnika, a to je da verujemo u nas, kao što sam rekao, i da se maksimalno pripremimo za utakmicu. Šta je po vama srpski fudbalski identitet? Ono što mora da se vidi na terenu? Ja bih rekao da prvo, možda ne tim redom, ali reći ću prve reči koje mi padaju na pamet. Da smo organizovani, da smo disciplinovani, da smo hrabri i da iskazujemo naš talent. Mislim da su to stvari koje su nas krasile u ovoj kombinaciji. Uvek je dolazilo nešto od ove 4 stvari do izražaja, a kada imaš ove 4 stvari, onda imaš i onu 5. najvažniju u fudbalu, pogotovo kada si izjednačen sa protivnikom i kad igraš protiv velikog protivnika, a to je sreća. Moraš da dominiraš u ove 4 veštine i u ove 4 kriterijuma koje sam naveo da bi imao eventualno pravo da zagolicaš sreću i da je okreneš ka sebi. A verujem da u velikim utakmicama, kao što znam iz svog ličnog iskustva i igračkog i trenerskog, da u velikim utakmicama na kraju sreća može da bude faktor, ali samo ako se ispunio ove ostale preduslove. Ako biste morali u jednoj rečenici da opišete vašu trenutnu misiju u fudbalskoj reprezentaciji Srbije, kako bi ona glasila? Pa mislim da smo imali jedan slogan tada i mislim da i dan danas bi bio, da kažem, važeći. A to je da Bog daje svoje najteže misije svojim najboljim izabranicima. Šta biste rekli igračima pred izlazak na Wembley, a šta navijačima koji uvek imaju velika očekivanja i uvek veruju u nemoguće? Mislim da ne sme poruka da odstupa za jedne i za druge da bude različita. Ja mislim da i za igrače i za naše navijače treba bude ista poruka. To je da imamo veru jedni u druge, da damo sve od sebe, to je da kažemo nešto što ne možemo da postavljamo nikad u pitanje, da ne odustajemo da igramo do kraja i da budemo bolji nego ikad, da budemo najbolja naša verzija što možemo da zamislimo i da, kao što sam rekao, da je vera u uspeh, vera u svog saigrača, vera u igrače, u celokupan cilj i podvig koji jurimo, da je moguće. Čuo sam da vas je dogovor sa Fudbalskim savezom motivisao da pronađete privezak Zlatni globus koji ste kao klinac dobili, a potom izgubili. Je li to istina? Da, dobio sam od brata, od tetke, jedan privezak. Bili smo baš deca tada, od Dejana. I čuvao sam ga uvek sa sobom i nosio sam ga tokom svih okupljanja sa reprezentacijom. I u jednom trenutku, pošto sam išao sa različitih mesta na drugi kao trener, mislio sam da sam ga izgubio negde. I baš pre neki dan sam, tako da kažem, tražio kući, u stvari pakovao se za ovo okupljanje i u jednoj fioci, u jednoj kutiji sam otvorio i našao sam, u stvari stajao je kao da me čekao tamo. I sjećam se da sam odmah napravio sliku i poslao ljudima iz Saveza, konkretno Nikoli Lazetiću sliku, rekao, ovo je neverovatno da se ovako sad desilo i u ovom trenutku kada sam bio praktično na putu za Srbiju i za Fudbalski savez. Znak koji nešto mora pozitivno da znači. Verujemo. Ovdje u Pazovi su vas sačekali članovi stručnog štaba, o njima ćemo detaljnije u ponedeljak. Mene zanima samo da li je Quinton Fortune napredovao sa srpskim jezikom u odnosu na period kada ste delili sobu u Madridu. Ono što je zanimljivo to je da je Quinton Fortune, kako ga ja zovem, da su u Španiji kažu Fortune, a tamo smo se upoznali i bili smo, da kažem, cimeri, saigrači kada sam sa 18 godina i on i ja došli u Atletico Madrid. Quinton Fortune je jedini stranac koje prve reči srpskog koje je naučio nisu psovke.
Tako da je i napreduje u tome. Nego su imena vaših rođaka, je li tako? Ili? Da, ne, on je naučio prvo brate, to je ono što ja upotrebljavam, sa svojim saigračima i saradnicima. Sljedeće reči su bile kako si, onda naša hrana, pošto je dolazio kasnije uvek i dan danas kad dođe moja majka dolazi kod kući, kod mene na obroke, naučio je naravno i po tom pitanju našu kuhinju i tako dalje i tako dalje. Veljko, hvala ti puno za ovaj prvi intervju. Puno sreće i srećan početak rada u ponedeljak. Hvala puno. Nekad nije važno koliko vremena imaš, već koliko vere nosiš u sebi. Srbija ima još 2 utakmice, ali ima i selektora koji nikada ne odustaje. Veljko Paunović je ponovo na mestu uspeha, tamo gde se gradi vera u nemoguće. Hvala puno i veliki pozdrav. Vidimo se ponovo u ponedeljak kada je zakazano zvanično okupljanje naše reprezentacije i prvo obraćanje novog selektora Veljka Paunovića predstavnicima medija. Veliki pozdrav i svako dobro.